Dragi slušaci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u krugu večeras, Tanja Radović, Snežana Erbov i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro večer i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na kanalu K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, region Zofingen Olten 103,4 MHz, region Baden-Wettingen 92,2 MHz. Kao i na internet stranici www.kanalka.ch, na našoj stranici www.radiokrug.ch, a možete nas pratiti i na našoj Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte! Es ist Sonntag kurz nach 19 Uhr. Ihr hört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache. Live aus dem Kanal K-Studio in Aarau. Während den restlichen Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet. Eingepackt mit ganz guter Musik. Ihr hört uns auf folgender Weise. Über die Luft, Aargauer Mitterland, 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen, 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen, 92,2 MHz. Übers Internet www.kanalk.ch, www.radiokrug.ch oder besucht unsere Facebook-Seite Radio Krug. Heute Abend live im Studio. Tanja Radović und Violeta Aleksić. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. Obećavam vam dobar provod uz kanal K i vaš Radio Krug. U programu večera su u direktnom uključenju sa nama Predrag Cile Mihajlović, fotograf, Marko Luis, muzičar i Danko Rabrenović, stand-up komičar. Izvestit ćemo vas o predstojećim i proteklim događajima, podsjetit ćemo vas šta se dogodilo na današnji dan. Tanja Radović bira za vas muziku, izveštava o najaktuelnim vestima iz sporta. Erbov Miki, Jovan Arsenijević, Ana Savić Milić i Dejan Milić vas pozdravljaju sa terena, a naš Miroslav Dinić i Nenad Bošković vam mašu iz Beograda. Dobroveče vam želi Violeta Aleksić. U petak 12. aprila 2019. godine o 19.30 časova u ambasadi Republike Srbije u Bernu održat će se promocija fotomonografije Šumadija i Pomoravlje duša Srbije. Fotomonografija je zajedničko delo dvojica autora fotografa iz Kragujevca, Predraga Cileta Mihajlovića i Zorana Petrovića, na čijem stvaranju je utrošeno 2 godine rada. Pisac teksta je Miodrag Stojlović, novinar i publicista. Urednik je Mirko Demić, književnik. Likovnu sintezu radio je profesor Vidan Papić, a urednik fotografije je Imre Sabo, fotograf. Knjiga je nastala u nameri autora da obeleži jubilej 200 godina od proglašenja Kragujevca za prestonicu moderne Srbije. Odmah nakon muzičke pauze razgovaramo sa Predragom Ciletim Mihajlovićem i najavljujemo njih u promociju u Švajcarskoj, a mi slušamo Smak i Šumadijski blues. Dobro večer, Predraže, dobro nam došli u Radio Krug. Dobro večer, želim. Eto, bliže nam se susret i nama je veliki čas da smo zajedno sa našom Ljiljom Savić iz Bazela uspeli da realizujemo najavljeni događaj. U petak 12. aprila 2019. godine o 19.30 časova u ambasadi Republike Srbije u Bernu održat će se promocija fotomonografije Šumadija i Pomoravlje duša Srbije. I eto, mnogo mi je drago, velika nam je čast da ste večeras naš gost, da pričamo o nastanku ove fotomonografije i o vašem dolasku ovamo. Hvala na pozivu, prvo na tome što ćemo doći tamo, a drugo hvala i na ovom razgovoru.
Vama hvala na prvom mestu, zaista ovo je jedna velika, velika priča i Radio Krug, pošto se bavi kreativnom razmenom umetničkih grupa širom sveta, u saradnji sa Ljiljom Savić je odlučio da napravi, što kažu, emisiju van etra i da upoznamo ne samo naše sunarodnike, već i zemlju domaćina sa lepotom Srbije, a u fotomonografije Šumadije i Pomoravlje, duša Srbije, se zaista može upoznati Srbije izbliza. Ono što smo mi hteli da, Zoran i ja, da učinimo sa ovom monografijom, to je bio jedan prilično veliki zalogaj. Boga mi jeste. Onako, iskusni smo obojica. To kad kažem iskusni, znači da smo još uvek onako prišnutu, iako imamo preko 60 godina svaki, to znači da još malo, pa ako ne učinimo nešto lepo i nešto dobro, možda posle nećemo imati ni mogućnosti ni vremena. Zato nismo mogli da nađemo ni da čekamo da se nađe neki producent, neka izdavačka kuća koja bi finansirala sve to, nego smo Zoran i ja jednostavno krenuli onako grlom u jagode. Tako. Da naš dugogodišnji rad prezentiramo, pa šta bude. U krajnjoj liniji vrlo je bilo ambiciozno od nas da hoćemo da predstavimo neku našu prošlost, kad kažem našu, pritom ne mislim samo na srpsku, odnosno slovensku prošlost, mislim i na praistoriju u ovom delu Šumadije i Pomoravlja, mislim na prirodne lepote koje su nastale u onim nekim periodima pre 40.000 godina, poput Resavske pećine i tako dalje, ali i na one istorijske događaje koji su onako za istoričare bili relativno skoro, ono od srednjeg veka pa do nastanka srpske države ponovno pre 200 godina. Veliki posao. Ne samo što je to veliki posao, nego što kad krenete da radite, nema kraja. Imate neku viziju. Vi nikad ne znate da li će to da vam uspe. Tako je. Jer niko nije radio ovakav profil knjige. Mi smo mogli da idemo na sigurno. Tako je. Da pravimo ono, neke šećerleme, lepe pejzaže, ne znam ovo ono. Ali smo hteli da stavimo sve, pritom su nam naravno mnogo pomogli Zoranu i meni, iskusni ljudi koji su radili na formiranju knjige, pre svega urednik Mirko Demić, zatim čovek koji je pravio tekst Mildrag Stojilović i čovek koji je radio likovnu sintezu knjige, znači grafički je oblikovao i dao joj konačan izgled, to je profesor Vidan Papić. Ovo delo sam prvi put imala prilike da vidim na Međunarodnom sajmu knjiga prošle godine, a vest od ove knjizi sam čula od svoje prijateljice, koja je inače Kragujevčanka takođe, u stvari Masloševka, bolje rečeno, koja je imala dodirnu tačku sa našim Željkom iz Srcem za Šumadiju. I eto, spontano smo došli do štanda Kragujevačkog na sajmu, gde smo upoznali tu knjigu izbliza, smo od Željka čuli sve to i zastale smo na tom štandu i rekli smo, nije uzalo što smo došli ovde, pošto sam ja Šumadinka, Tanja takođe, nekako vuče ta naša rodna gruda i imali smo potrebu da nešto stvorimo, da nešto uradimo u tom pravcu. Kad sam pogledala rad vaše fotomonografije, upravo sam imala to mišljenje koje ste vi rekli. Najlakše je raditi šećerleme, ali treba zaista pokazati svetu ono što jeste Srbija, a vi ste to uradili zaista kolektivno, jako lepo i radujemo se vašem dolasku u Švajcarsku svi kompletno. Zaista mi je hvala ako tako mislite, zaista. I pravo da vam kažem, nismo u ovaj projekat ušli sa željom da zaradimo, da napravimo neku monografiju koja će nas učiniti slavnima i bogatima, već jednostavno smo hteli da pokažemo da nešto možemo da uradimo. Smatramo da je Srbiji danas u ovakvom stanju u kakvom se nalazi, relativno siromasna u materijalnom smislu, da je mnogo važnije. Mi ne možemo da pomognemo materijalno, ali u duhovnom smislu možemo. Bravo. Da pomognemo. Znate, ta naša istorija, ti naši kameni međaši iz raznih perioda,
svuda su oko nas, na 10, 20, 30, 50 kilometara, a mi možda i ne okrećemo prolazeći pored toga. Malo smo, eto, hteli da skrenemo pažnje ljudima na sve ono što je relativno blizu, po kilometara levo-desno. Pa, u tome jeste ta lepota. Kad ste malo rekli, imamo to duhovno blago koje treba širiti i pomenuti, čak i taj kamenčić za koje ne znamo da je kamen međaš. Vi ste osmislili ovu priču vrlo, vrlo lepo, prvenstveno zato što je na dva jezika, da se može predstaviti i drugim narodima. Naročito mi se dopada da ste u nekim sižejima čak koristili četiri jezika, gde je jedan od njih i Esperanto, je li tako? Esperanto, da vam, to je koliko znam prva knjiga u Kragujevcu rađena na Esperantu, izuzev naravno stvarno onih koje je radila podružnica Esperanta. Da. Pa to je divna stvar i samim tim, evo pre nekoliko dana, upravo naša Ljilja Savić je odnela te knjige u biblioteku Bazela, tako da se ova fotomonografija nalazi i tamo, a boga mi naći će se i u drugim bibliotekama širom Švajcarske, to nekako imam potrebu da obećam to. Moram da kažem da će pored vas, autora ovog divnog dela, nastupiti na promociji 12. aprila u ambasadi Republike Srbije u Bernu i naša draga Danijela Bjelica, sopran, zatim Adrijana Ademović, narodna pevačica, Dejan Zorić, akustičar, Jovica Milutinović, pevač i svirač narodnih instrumenata, pevačka grupa Kut, Kikac, Bazel i naravno gošća ove večeri će biti Snežana Petrović, osoba sa kojom sam i otkrila ovu knjigu, koja će recitovati svoje stihove. Ja mislim da će to biti jedno jako, jako lepo veče, puno umetnosti na jednom mestu. Pokazat ćemo ono što najbolje možemo, a nadam se da ćemo tada imati i puno gostiju drugih nacionalnosti koji će jednostavno u ovoj zemlji imati prilike da našu zemlju upoznaju, zahvaljujući vama. Znate kako, radeći ovu knjigu, Zoran i ja smo imali veliku podršku od mnogih ljudi, zapravo od svakoga sa kim smo se sreli. Ajde da počnemo od ljudi iz Narodnog muzeja u Gornjem Milanovcu, koji su nam dali ekskluzivan pečatnik Kneza Lazara, koji je iskopan 2015. godine. Znači, to je jedan od artefakata koji je sad skoro ugledao svetlost dana. On se trenutno nalazi u Narodnom muzeju u Beogradu na stalnoj postavci, kada je ponovo otvoren Narodni muzej. Mi danas to ne bi mogli da uzmemo za ovu knjigu, ali smo, zahvaljujući ljubaznim Milanovčanima, tu ekskluzivu obezbedili za ovu knjigu. Takođe, kada smo radili u Ravanici, u Resavi, kada smo hteli da predstavimo srednji vek i manastire, Resavu i manastiju, onda smo otišli da snimamo i onaj festival Just Out, festival na kome se okupio Vitezovi. Zamolili smo da ostanu dan posle tog festivala, jer tad je gužo, ima mnogo ljudi i tako dalje, ne može da se uradi sve. Ostali su ljudi da logoruju još jednu noć. Bravo! Ali pazite, to su bili i ne samo naši Jagodinci ovde preko kojih su zamrli, nego i ljudi iz Irske, iz Belgije, iz Francuske. Divota jedna. Bravo. Pa ovo je sjajno. Zaista smo bili podržani, evo, kao što ovo smatram neskrivenom podrškom vašom. Tako smo bili podržani od svih ljudi ovde. Naravno, ono čuveno, najmanje podrška od političara i od onih, ali ono i ne treba. Neka njih. Ona mi ne znači to. Da vam kaže nešto, ovakve stvari jedino mogu da podrže ljudi koji su zaljubljeni u umetnost i oni koji stvaraju umetnost. A ja uvek kažem, eto, provlačim tu flosku kroz svaku emisiju lepota, će spasiti svet, tako je rekao Dostojevski. Ja mislim da je umetnost jeste lepota, a ovo što ste vi uradili je zaista velika, velika, velika umetnost. A mi se bavimo tom mišljom, kreativnom razmenom umetničkih grupa širom planete, tako da smo zaista srećni i hvala ovom prilikom Ljiljani Savić, koja je u stvari pogurala ovu čitavu priču, spomenuši nam da, eto, moglo bi to da se napravi. Ja pozvala sam Snežanu Petrović, razgovarala sa svojom koleginicom Tanjom Radović i ostalim članovima kruga i dogovorili smo se da upravo mi budemo ti
koje će predstaviti, pomoći u stvari realizaciju predstavljanja vaše fotomonografije, pa eto, knjiga sama sebi put krči, ja kažem uvek, knjige srađaju da sami sebi krče put, a vi ste to odlično uradili i nema smisla da to stane na nekom tamo mestu, nego da se s čitavim svetom čuje ova priča. Ponovit ću još jedan put, promocija će se održati 12. aprila o 19.30 časova u seminar Štrase 5 u Bernu, dakle u ambasadi Republike Srbije u Švajcarskoj. Organizatori, kao što sam rekla, Radio Krug i Ljilja Savić, a sa nama, pored autora, će se družiti Danijela Bjelica, Andrijana Ademović, narodna pevačica, zatim Dejan Zorić, Jovica Milutinović, pevačka grupa Kut Kikac i gost će biti Snežana Petrović, a mi se zaista radujemo vama, Cile i Mirku i naravno našem Zoranu. Veliki, veliki pozdrav za sve vas u Kragujevcu i vidimo se uskoro, eto, u Švajcarskoj. Hvala, odpozdravljamo iz sunčane Šumadije. Veliki pozdrav za vas, a mi slušamo Bilju Krstić koja eto nastavlja odlično ovu temu. Pozdrav veliki za Kragujevac i naša drugara. Hvala, ja najbolje, vidimo se. Pozdrav! Vreme nam curi, ali eto, ovo su divne vesti koje treba da se podele sa vama, dragi slušalci. Danko Rabrenović, muzičar, radiomoderator i autor, kreće ponovo na turneju ovog puta sa svojim nastupom Solo and Alone ili Align. Ex-Balkanizer eksperimentiše sa muzikom, oslanjujući se na svoj talenat za improvizaciju i naravno gitaru. Danko na duhoviti način preispituje kulturne klišeje i svakodnevne predrasude i života jednog gastarbajtera. Njegov specifičan stil performansa uključuje muziku, pripovedanje, stand-up komediju i kabaret. Imali smo priliku da ga viđemo u Švajcarskoj, ali će ovo nešto biti sasvim drugačije odmah nakon Voisti zone bre. Danko Rabrenović, idemo. Pozdrav Danko, dobro nam došao u Radio Krug. Da li se čujemo? E, čujemo se. E, pozdrav. Solo und allein, nakon Balkanizera, trovača i svega onoga, mit unsta in krug. Dobro došao, dobrodančić ili guten abendčić, kako bi ti rekao. Dobro nam došao. Herzlich willkommenčić. E, herzlich willkommenčić, tako je. Zašto solo und allein plötzlich? Pa eto, malo je došlo do umora nakon 16 godina sa trovačima, preko 400 koncerata, to je ono, 7 muškaraca u kombiju. Jao. I onda kad se završi svirka ili turneja, onda poželimo da se neko vreme ne vidimo. Da budemo solo und allein, jel tako? Pa da. Tako da, eto, rešio sam se vratim svojoj akustičnoj gitari sa kojom sam počeo, ono, sa 10 godina u Beogradu, da sviram, da skidam pesme i da, eto, sviram neke songove, da ispričam neke priče. U principu se bavim i dalje istim temama kao i u knjigama i sa trovačima, dakle, jezik, život u egzilu, kulturni šokovi. Naša tema, je li tako? Migracija, da. To su te večite teme. Ove, u principu ja sebi doživljavam kao nekog pripovedača, samo što imam eto različite mogućnosti distribucije sa bendom, na radiju, kroz knjige ili evo s ovim stand-up programom kojim sam sad na turnu. Ti si inače rođen u Zagrebu, odrastao u Beogradu, a u Nemačku se doselio posle raspada Jugoslavije. Nećemo da idemo tu temu, svi smo je propočeli nekako, uvijek će to malkice da boli, ali radimo svi na istoj stvari, što kažeš da malkice sagledamo na neki drugačiji način, svako sa svojom vrstom umetnosti i šta ja znam pravcem, da preradimo to ako se preraditi može. Na radiju si i dalje aktivan, prepostavljam, jel tako? Da. Radim i dalje na VDR-u, Kosmo. Kosmo, je li tako? Bravo, već 20 godina. Bravo, bravo, znači kolege, pa tako je. I sada, 7. aprila, nam stižeš ponovo u Cirih placa, u organizaciji Helse kulturnog centra. Vrlo se radujem tome i ovom prilikom zahvaljujem Evici Marković i Helse kulturnom centru koji nam zaista dovode ono najbolje. Družit ćemo se, pa šta nas čeka u čitavoj toj priči Solo und Allein? Pa evo, kao što sam rekao, očekuju vas razni songovi, što neki poznati hitovi trovača, što neki možda hitovi iz rodnog kraja, dakle, razne anegdote i
ukrštanje perspektiva, dakle gledam kroz te svoje nemačke naočare malo na Balkan i kroz svoje balkanske naočare na Nemačku. Da. I onda kod tog ukrštanja perspektiva su uvek dese neke zanimljive, interesantne i smešne stvari, tako da ovaj, tako će biti i sedmog u Cirihu. Ja se također zahvaljujem Helze i Jevici na pozivu, a pozivam sve koji vas slušaju, a žive u Bernu ili u blizini Berna, da me vide i šestog. Dan ranije sam, dakle, gost u Bernu, u klubu ONO. Znači, 6. aprila u Bernu, u koliko časova? 20 sati. O, 20 časova. A sledeći dan, u Cirih, malo ranije, počinjemo pošto je nedelja, da. Jeste, i u pitanju je 19 časova. Ja verujem da će biti dosta naših drugara koji će ovo slušati i koji će doći. Imaš svoju publiku u Švajcarskoj, moram da kažem. I eto da pričamo o budućnosti, gde se putuje dalje sa Solo i And Align? Pa uglavnom se krećem po Nemačkoj, od Hamburga do Minhena. Sada u aprilu, pre dolaska u Švajcarsku, ću biti u Nürnbergu, u Stuttgartu. Eto, uglavnom u nemačkom govornom području, pošto je stand-up na nemačkom jeziku, tako da ovaj, uglavnom sam uzduži popreko na tim nemačkim meridijanima. Kad se putuje za Beograd? Pa u Beogradu sam bio sa trovačima u septembru, svirali smo tamo na poziciji instituta na Europskom danu jezika u Domu omladine u Beogradu i bili smo u Pančevu isto u Domu omladine. A ne znam, vjerovatno možda negde u maju. O, pa sjajno. Odem. Sjajno. Privatno. Ne A, to privatno je dobro. Ovaj pa če, pa treba. Treba se malo odmoriti, jel tako, od svega? Ono, malo da se obiđe familija, prijatelja. Familija, prijatelja, boga mi možda neku morenca, jel tako? Zašto da ne? A more obavezno. Pa kako? Ali, ovaj, meni je jako, jako drago da ćemo imati prilike da se družimo s tobom 6. i 7. u Švajcarskoj. Radio Krug, naravno, dolazi u prve redove, moramo da se slikamo sa Dankom, nema druge. Pošto smo to prošli put nekako propustili, nekako je to. Ali, Bože moj, ti ćeš to kao novinari razumeti, uvek smo negde u raskoraku sa vremenom. U svakom slučaju, družimo se i uvek si dobrodošao u Radio Krug. Hvala vam, hvala na pozivu i nadam se da ćemo se družiti onda u Cirihu. Obavezno. Iako je nedelja, do nekih sitnih sati. Ma nema veze. Kad je za ovakvu priču, onda nema problema. Tu smo svi. Tebi veliki pozdrav i srećan put ka nama, jel tako, uskoro. A mi slušamo Kad je noć i Marko Luis, koji će takođe doći 14. aprila. Imamo sjajno društvo tog vikenda, moram da ti kažem. Pozdrav za tebe, Danko. Hvala, prijatno. Prijetno, kao što vam kažem drugari, ne zaboravite 6. i 7. aprila, zabeležite svo ovo vreme, vredi doći i čuti. Danko je jedan od nas, a mi slušamo Kad je noć, Marko Luis. E, to je ta pesma za narednu temu, odličan šlagvort, pričamo o Marku Luisu. Sve popularniji Balkan Soul autor Marko Luis održat će svoj prvi koncert u Cirihu 14. aprila 2019. godine u Kulturnom klubu Placa sa početkom o 19 časova. O tome razgovaramo upravo sa njim odmah nakon ove divne pesme koju morate čujete još malo. Halo Marko, da li se čujemo? Pozdrav! Čujemo se, pozdrav. Dobro nam došlo u Radio Krug. Mi smo slušalce Makice uveli u tvoju priču i najavili tvoj dolazak 14. aprila u Cirih premijerno. Za nas dugo se čekao ovaj dan, moram ti kažem, ja to nazivam Dan D. Dolazi nam Marko Luis, eto. Ja, baš mi je drago, hvala. Hvala što ste me zvali. Ispratio sam malo vaš radio. A posebno mi je drago da dolazim konačno u Cirih. Već dugo vreme pokušavam nekako da to organizujem i zahvaljujući Helce i Jevice, konačno ćemo napraviti koncert u Cirihu. Ja sam malo pre rekla, dok smo razgovarali sa Dankom Rabrenovićem, da nam Jevica i Helce zaista dovode nešto najbolje ovdje u Cirih. Zahvaljujem se njoj od srca na tome, a tebe smo zaista dugo čekali. Moram da kažem da se vrlo često slušaš u Radio Krugu. Nekako volimo tvoju muziku, pogotovo tu kombinaciju modernih i tradicionalnih zvukova, pa onda zvuk trube i duvačkih instrumenta. Da. Zaista divna priča. Hvala puno. Reakcija je stvarno, od kad sam krenuo sa tim i
krug ljudi koji je počeo to da sluša, se širio i eto, nisam znao da je toliko došlo i do Švajcarske i do Nemačke i tako dalje. I drago mi je kad sam video reakciju, kad su mi počeli da mi pišu ljudi u trenutku da sam objavio da će biti koncert u Cirihu, da stvarno je interesovanje tu i da postoji publika i jedva čekam da podelimo tu energiju i da napravimo jednu žurku. Ja se nadam da ćeš uspeti imati vremena pre nego što dođeš da se susretneš sa našim dopisnikom Nenadom Boškovićem iz Beograda, pa eto, neki pozdrav za cirišku publiku preko Radio Kruga bi bio sasvim onako poželjan, a moram da kažem da... Biće mi zadovoljstvo. Joj, super, hvala ti puno. Eto da kažemo reč deo albumima. Posle albuma Shine On Me, Beskraj, u oktobru 2018. izdese novi album Euridika. Činjenično stanje je da obožavaju tvoju muziku. Imao si divne duete sa Božom Vrećom i tako dalje. Brojni koncerti, da. Brojni nastupi. Šta se radi nakon Švajcarske? Gdje se putuje dalje? U suštini počinje, da kažemo, festivalska sezona. Bukvalno par dana posle Ciriha, 17. imam jedan prelep koncert u Sunskom gradu u Beogradu, bukvalno za studentariju i to će biti prelepo. Posle toga počne festivalska sezona i dosta dakle. Lepih festivala su već i ugovoreni, a bit će ih još, da bi onda eto, posle leta, odnosno već na lete se nastavila moja turneja regionalna koja će biti kao i do sada i od Beograda do Sarajeva, Niša, Banja Luke i tako dalje. Bravo. I ako Bog da, opet na jesen, da ovo je bukvalno, dolazim u Cirih da pomirišem i da me pomirišu, a onda da možda malo i proširimo, da pored Ciriha da svratimo i do Bazela, da svratimo i do okoline, možda i pa treba. Do Austrije, Nemačke i tako dalje. To bi trebalo da se dogodi i mi ti se radujemo u svakom slučaju prvo 14. aprila, a onda posle toga, kažu ljudi kad nam dođu gosti ovako iz Matice ili uopšte iz dijaspore, ovde onda se kaže jednom gost posle si došao kod kuće, tako da ti posle dolaziš bukvalno kod kuće, da ti kažem. Pa, kako su mu sad već, kad smo pregovarali, dogovarali koncert, stvarno već se sad osjećam onako kao domaći, a ja sam inače blizu tu odrastao, u Minhenu sam odrastao. Pa da. Ja svakako planiram, to bi je nešto sledeće, da snimim dve pesme koje su već gotove, snimit ću na nemačkom jeziku i jedno čekam i to da podelim sa publikom. E pa to je stvarno novitet i premijera, moram da kažem, u našoj emisiji. To bi jako lepo zvučalo s obzirom na tvoj vokal. Ja mogu samo da pretpostavim kako će to divno da zvuči. Jer moram ovo da pomenim isto, Marko. Svi te povezuju sa slavnim ocem i svi znamo kakav vrhunski vokalni solista je on bio, ali ti imaš nešto svoje, ti imaš svoj pečat i prosto je to Marko Luis, nema druge. Jeste, ljudi u suštini tek sad... eto, posle trećeg albuma, a dobro, ovo je mi u suštini peti album, pošto sam prethodno dva albuma sa mojim bivšim bendom Marakuja snimio. A, jel da, dobro? Nisu mi ljudi povezivali i tek kad sam, tek su sad otprilike počeli da kažu, kao čuje se, vidi se i neki trenutak što meni, ja nikad nisam želeo njega da imitiram, ali i ja čujem nekad neku notu, neki pokret. Ima. Nekako na taj način... Na taj način mi je drago da živi dalje kroz te neke trenutke, kroz sve neke sekunde koje se desi. Da. Lepo si ovo rekao, mislim da kroz tebe nastavlja njegov život, on bi bio preponosan i verujem da jeste, ali mi je opet drago da ti imaš svoj pečat. To je nekako jedna posebna priča i svetski zvuči, moram da kažem. Ali pošto nam vreme curi, mi ćemo još jedan put reći, znači 14. aprila od 19:00 u Curi placu u Cirihu dođete da slušamo Marka Luisa i sve one divne stvari koje smo slušali svo ovo vreme. A mi se družimo, naravno dolazimo u prvim redovima da se slikamo s našim Markom i da se izgledimo onako domaćinski, jel tako? Obavezno. Ja ne mogu da opišem koliko sam srećan, koliko brojim dane do nastupa.
I mislim da će biti odlično i da ćemo svi zajedno onako da će biti intimno i da ćemo se povezati svi zajedno. Moram samo jednu stvar da ti kažem, kad je emocija duboka i velika, to se osjeća čak i preko etra ovde. I moram da ti kažem da je uzbuđenje i kod nas i kod tebe i na takav način, kad čovjek ume da se raduje ovakvim stvarima, onda je svuda dobrodošao, ostani takav i nemoj nikada da se promeniš, molim te. Hvala, hoću. Eto, mislim, ostaću, samo ću biti, eto, kako se osjećam i ako je to, to, onda tako. Tako je, samo po inerciji osjeća. Veliki pozdrav, Marko, za tebe. Iskreno. I, eto, vidimo se 14. aprila, mašemo ti iz Radija Krug, Tanja i ja, i šaljamo puno poljubaca. Mua! A mi slušamo dalje pozdrav. Marka Luisa, Beskraj. Pozdrav svim slušalcima Kruga. Hvala, pozdrav, Marko. Ćao, pozdrav, već slušamo. Ćao. Kako je ovo lepa radost. Ćao. Pa to su divne stvari. A mi slušamo dalje, Beskraj. I naravno, kao što smo rekli, ne zaboravite, 14. april, zaokružite taj dan. Pa pravo, sunce, nema druge. Nadam se da ste uživali u ovoj pesmi, vrlo često pustimo u Radio Krugu jer ima posebnu energiju i emociju. Kakav jeste naš Marko Luis, čuli smo malo pre, meni u jednom momentu nekako, kao kad ga znamo, ne znam koliko dugo, takav osjećaj, emocija se ne krije ni preko etra, što kaže. Pa ne samo se ne krije, nego se osete se. Tako osete je. Se, ja sam baš imala utisak kao da ga ovde. Kao da ga već znam. I stvarno se radujemo ovom susretu, verujem i mnogi od vas, dragi slušalci. Eto da malo pročešljamo prethodne i predstojeće događaje. Naš dopisnik Nenad Bošković Nešo, ja ne znam više koliko puta sam rekla hvala, ali eto, hvala na svim divotama koji ste nam donao. Pričamo o grupi Fit koja je proteklih dana boravila u Beogradu i sa kojom je bio naš Neša Bošković. Radi se o tome da su nakon toliko godina imali mini koncert u Studio 6 u Radio Beogradu. Neša bio sa njima i posle toga su imali u Firdži studiju svirku, tako da je bilo jako lepo, a mi smo dobili i radio pozdrav, je li tako, Tanja? Tako je. I on glasi ovako i moram da kažem hvala Davore puno. Svi znamo za ovu grupu i slušala se 80. godina, ostala verna svom zvuku, što je jako, jako bitno. A slušamo ih posle pozdrava također. Da čujemo šta nam je Davor Lukaš rekao. Pozdrav svim slušateljima i zaposlenicima Radija Krug. Ja sam Davor Lukaš iz grupe Fit. Evo, u Beogradu smo, odsvirali smo već dva super koncerta. Sutra nas čeka Novi Sad i nadam se da će naše pjesme u što većem obimu doći i do vaših ušiju. Kako da ne, to sigurno hoće, a mi već nekoliko sedmica već slušamo zredom te stare dobre stvari koje nikada neće proći. Grupa Fit i kada zvoni telefon. Jel da se sećate ovo kita? Pa nego. A mi smo došli do rubrike Dogodilo se na današnji dan, 31. marta 1889. je otvorena Eiffelova kula, tada najviša građevina na svetu. Čelična konstrukcija visoka 300 metara postala je jedno od glavnih znamenitosti Pariza. Kulu, sagrađenu povodom svetske izložbe u Parizu, konstruisao je francuski inženjer Aleksandar Gustav Apfel, a 1892. Srbija kao jedna od prvih evropskih zemalja donela zakon o pomaganju sporta izvan škola. Gimnastika kao obavezan predmet u školama u Srbiji uvedena zakonom iz 1883. Si znala ti ovo, Tanja? Pa nešto malo, iskreno. Pa to je isto kao kad ne i Tanja priča o sportu, zato smo tu da uvek zabeležimo neke stvari. Međutim, ti ćeš me verovatno iznenaditi nekim novotarijom iz sporta, jer... Pa, iskreno, samu sebe sam iznenadila ovako. Pričaju o Davis Cupu, koji je već najavio neke promjene u samom takmičenju, ali ono što je trenutno iznenađenje za mene lično, moram tako da kažem, da francuska banka BNP Paribas je odlučila da raskine saradnju sa Međunarodnom teniskom federacijom posle ulaska investicione grupe Kosmos. Gigant iz Francuske napušta Davis Cup nakon 17 godina saradnje, a na čelu Kosmosa nalazi se, verovali ili ne, fudbaler Barcelone, nekadašnji Gerard Piqué, koji je bio jedan od pokretača
i predlagača kompletnih promena Davis Kupa, način organizovanja turnira, igranja, mečeva i tako dalje. Ali ono što ostaje su sponzori Rolex i La Liga. Opa. Iz Španije i nažalost eto neće biti više tih zelenih nijansi po kojima prepoznan, da, poznata banka. A inače Davis Cup će se od 2019. godine igrati u formatu u kojem će učestvovati 18 reprezentacija i domaćin će prve dve sezone biti Madrid. Na finalnom turniru učestvovat će selekcija Srbije koja je smeštena u grupu A, u kojoj se nalaze još i Francuska koja je višestruki osvajač ovog takmičenja i pravi prvi favorit. Moram da kažem kao Japan koji će najverovatnije predvoditi njihov vodeći igrač Kei Nishikori. Finale Davis Cupa biće održano od 18. do 24. novembra u Španiji u poznatoj madridskoj magičnoj kutiji. Šta se nama lepog Tanja donese, hvala ti, eto, kao što malo pa ti reče. Uvijek se potrudim da nađem neke novitete. Bravo. Ovo je ono što i mene interesuje, a ovo me je zaista iznenadilo. Tako da... Ovo su divna saznanja, nego i uskoro se leti tamo daleko negde, jel da? Pa, eto, za koji dan. Već si tamo, jel da? Nekako već sam na pola puta. Već sam promenila vremensku zonu. I mi očekujemo tebe, naravno, neke novotarije sa te strane sveta i ja verujem, poznavajući tebe, da ćeš zabeležiti dosta lepih reportaža i poslati nama na našu stranicu Radio Krug. Hoću sigurno, s obzirom da mi nije prvi put, da sam u Sjetlu već bila pre 5 godina, da sam neke stvari već videla. Neke stvari koje nisam videla, a znam da sam trebala da vidim, vidjet ću ovog puta, tako da već imam neka... Imaš listu, znači imam što, listu, checking, da, i imam tako nekih ideja, Biće zanimljivih priča i ja se radujem tome. Da li postoje tamo neka druženja naših sunarodnika u Sjetlu? Da li si uspela ranije to da... U Sjetlu, koliko sam ja mogla da čujem iz tih nekih krugova u kojima sam se kretala, mali broj Srba živi u Sjetlu. Ali ono što svi mi znamo da su glavna okupljanja kompletne naše dijaspore pri crkvi. Da. Tako da, ja se iskreno nadam da ću možda, s obzirom da neću biti samo u Sjetlu, da ću putovati malo i na jug, iskreno se nadam i želim. Vola bih zaista da sretnem neke naše ljude, eventualno eto ako bude prilike i u neku našu crkvu da odem. I napraviti naravno, svakako. Reportažu, da. Možda neki intervju. Da. Znaš ti sve šta nas zanima, hoćemo svaki ono šritun trit što se kaže da se zabeleži. 2 minuta još malo pa nestalo. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Prijatelji naše emisije su Kreativna radionica Balkan, TESA Press, Udruženje Miluti Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar Vild, Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo, Levačke novine, Udruženje srpskih pisaca Švajcarske, Kulturno udruženje Cirih i pozorište Horizont, Galerija Perunov, Helse kulturni centar. Sljedeće druženje zakazujemo u nedelju 14. aprila, u isto vreme na istim talasima emisije realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Erbob Miki, Snežana Erbob, Jovan Arsenijević, Ana Ideja Milić i Violeta Aleksić. Laku noć narode.